Anastasija Stanković, Bez nade, pesma Slađane Milošević. Anastasija u timu kod Đorđe Davida, dve drugarice ovde, jedna školska, jedna iz života. Ona mlada, ide još u školu, jel? Da, tako je. Četvrta godina. Kraj mene sve je pusto, sve tamno, mrtvo sve. Kad čežnja ostane sama, ko ludilo svud bude tama i ništa nije kao pre. Pala je noć na osmeh moj, na život sam. Lepo! Kada je li čežnjom svom, al čežnja nema snagu sna, da opet vidim lik koji voli, znam da nade nema, od mog čekanja, od čekanja, od sećanja. Je noć na život moj i to je kraj. Marija Tapše dala poen, dala Jelena, dala Bosanac, dala Ana. Četiri glasa, Anastasija izlazi iz prve pesme. Sada dolazi nam Zlata Piloš iz Stubnina kod Obrenovca. Proklada je ovaj život, Zlata Petrović, prva pesma. Suprug je ovde, tako, Zlata. Dobrodošli. Hvala, dobrodošli. I ako je sunce, moja jutra, već je umorna. Idemo ritam Viki i Jelena da zanjišemo malo. Možete i vi slobodno. Prokleta je ovaj život što mi dušu uze, prokleta je ovaj život, nanosi mi suze. O, da li ću ikada u životu biti ja? Da li ću biti voljena? O, da li ću ikada u životu biti ja? O, Bože, da li ću biti voljena? Vaša supruga nastupa? Da. Eva, jel? Da. Nije na Bilogradu. Bilo je, snimila je dve pesme. Pa to pitam. Da, bile, bile. Prokleta je ovaj život što mi dušu uze. Prokleta je ovaj život, nanosi mi suze. O, da li ću ikada u životu biti ja? O, Bože, da li ću biti voljena? O, da li ću ikada u životu biti ja? Hvala, idemo dalje. Ponovo dolazimo na poziciju broj 1. Anastasija Stanković. Mali bar na kraju grada, namerno sam došla sama. Ulična se svetla pale, ko od šale. Usne dajem ti sam, tvoj parfem i cigarete, misli lete,
Anastasija, bila je to pesma Jelena Tomašević, radio svira za nas. Sada Zlata Piloš u pesmi Jane Bekute, Treba vremena. Otpalujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja svaki dan. Trenutno Anastasija ima 5 glasova, Snežana još se nije priklonila ni na istok ni na zapad. Evo i ona je sad dala Anastasiji glas. Treba vremena i vremena. Evo ga glas. Da zaboravim te ja svaki dan. Situacija kaže 6-2. Kaži, Sanja. Anastasija, bravo, čestitamo ti. Tako mlada, a tako sigurna da sa 6 glasova možete da proslavite ovu pobedu. Tvoj mentor, David, i ti. Deluješ kao odličan učenik, to će nam potvrditi tvoj mentor. Što se tiče devojke pod rednim brojem 2, Zlata. Ali Zlata Piloš iz Stublina kod Obrenovca večeras... 2 glasa, Zlato, nedovoljno da bi te i dalje slušali i gledali ove sezone, možda nekom sledećom prilikom, oni će ti to obrazložiti svakako. Hvala. Pitamo Zlatu, šta ti dođe Zlata Petrović? Tetka. Tetka, je li tako? Tetka, da. Rođena Dobro. Tetka. Ti si Piloševa ćerka, je li tako? Jeste. Da. Piloševa ćerka. Jeste, od da. Zlatina brata. Ja imam 2 pesme njegove. Znam. Pa što nisi glasala? Zato što nije lepo pevala. Pa nema veze. Šta se? Ima veze. Da, a vidi kako je slatka. Pa nije, ja sam dala glas onako. Yes. Pa dobro. Nije da. Lepo pevala, ali sam dala glas. Znamo da je njen tata borbe. Naš kolega i u znak. Borila se kolarica se borila. Se malo možda uplašila, nije se dobro spremila. Nekad da glasali, ali nemojte pitati što neko... Dobro, ajde Snežana, izvoli prvo. Pošto sam eto prozvana Zlato, čućeš, nije bilo dobro, ni prva ni druga pesma, sve je bilo van intonacije. Mislim da bi trebalo malo da taj svoj glas obuzdaš. I lepa si kao Zlata, kao tvoja hvala, tetka kad hvala. Je bila mlada, zaista. I mnogo mi je drago što si Piloševa ćerka. Ali stvarno nisam mogla da ti dam glas, jer stvarno ništa nije bilo dobro. Ni prva, ni druga pesma. Nadam se ne ljutiš na mene. Hvala, ne. Dok kandidatkinja broj 1, baš nemam šta da kažem. Hvala. Sem puno. Bravo. Bravo, da. Hvala. Viki? Zlato, da nije bilo dobro, nije bilo dobro. Oni su ti dali glas, čuje... sad će da te buša. Ne, ne ovako, ne, ne. Čuje se da ti imaš i potencijal i da ti znaš da pevaš. Samo treba povući unazad. Znači, mnogo toga mora da se nulira, da se oduzme, da se ispravi, da se ispegla. Ali da ti imaš i kvalitetan vokal i tu lepu boju i da ti znaš, to je činjenica.
Dva glasa je možda i realnost večeras, a ti pokušaj, ako se budeš ponovo prijavljivala ili da se ne prijavljuješ za tebe, pokušaj da ispeglaš to malo, da poravnaš. Mnogo ima nekih neartikulisanih tonova. Svakako je muzikalno čuće samo. Tako je. S obzirom na to da sam znala ko si, šta si, moj glas podrške. A što se tiče Anastasije, ne bi, sve je bilo, manje više, sve je bilo okej, okay, osim jednu zamerku koju bi uputila, a to je da kad pevaš, generalno pevanje muzika je umetnost koja mora onako da pliva, da plovi. Ili ti, da pojednostavim, kad voziš auto pa imaš prva brzina, pa druga, treća, četvrta, peta, šesta, ti si odmah ušla u petu i ne menjaš, ne popuštaš, znači sve je power, sve je sve snage, to je super, ali mora u određenim deonicama da se to malo zaljulja, da se promašaju karte. Anastasija, ti si večeras pogotovo prvu pesmu otpevala maestralno. Hvala. Prelepo, prenadahnuto, pretačno, očistila si mi uši, dušu i srce da nastavim nekako u spokoju ovu emisiju. Svaka čast, Đorđe, za izbor. Ovu Hvala. Pesmu nismo dugo, dugo čuli. Prelepo. Ja se u potpunosti ne slažem sa Violetom. Meni je čak možda na nekim mestima i zafalilo da još malo daš tako gasa. Je, tako još je. Malo gasa. Prva pesma... Bombona, najlepša na svetu. Bravo. Hvala. Kandidatkinja broj 2, Zlato, ja nisam znala, nisam skapirala ko si, šta si. Ja se okrećem prema Srku, rekao, ovo žena peva ko Zlata, šta je ovo, čemu se radi? Mislim se što Zlata bi verovatno to pevala tačnije, preciznije i tako dalje. Nije bilo dobro, taj tvoj podvrisak koji imaš neki, i odali podvrisak, ti ga koristiš neartikulisano. Izleće, on leti, on šiba svuda. O intonaciji stvarno mi je bez veze da govorim, jer aj, prva pesma još i nekako, ali druga, kako si ušla u pesmu, prvi ton je bio falš i više se nikad nisi vratila. Da. Žao mi je, stvarno. Vale. Dobro, Jelena. Zlato, ajde da počnemo od tebe, Zlato. Pa neko je pominjao, neko je tu pomenuo, mislim, Viki, automobil. I dao mi je jedan odličan šlagvort. Ti si zvučala večeras, Zlato, kao na minus 10 kad crkne akumulator. Pa, hoćeš da upališ, ali ne može, minus 10. Vergo, vergo. Ne, nije moglo. Tako je to meni zvučalo. Ne znam, dobro. Loše. Falš. Neartikulisano. Agresivno. Nekontrolisano. Grozno. Baš neprijatno za slušanje. Baš mi je žao što imaš nekoga u porodici koji je mogao mnogo sa tobom da radi i da ti pokaže i da ti pomogne, da ti ukaže na greške, a nije. Sa druge strane, Anastasija, ti si opasna. Ja smatram sa 18 godina ovakva pevačica u kombinaciji sa takvim izgledom. Ti si opasna. Evo, ja sam i napisala. Ti si opasna. Opasno si oružje u rukama nekog ko zna šta sa takvom bazukom da radi. I treba što pre da počnemo da je bušimo, jer će ona biti opasna za sve ja nas. Ja to stvarno ne mogu da radim. Ne, znam šta kažem, znam šta pričaš. Ja ajde. Nadahnuto iz najbolje varijante. Anastasija. Ne, nije nadahnuto, ovo je baš bilo zlo. Nije. Nije. U svakom smislu opasna, prelepa, kao neka italijanska glumica sa samo 18 godina, tako samouverena, takav talenat. Daleko ćeš u ovom takmičenju dogurati. Hvala. Dobro, vidit ćemo to. Boski, izvoli. Pa, prva kandidatkinja pjevala je otmeno i to bi bilo u najlepšem smislu sve što bih mogao uz tu reč da kaže. Naročito je bilo prelepo. Ti si prvi kandidat koji je otpevao kraj sam, taj izdržavani ton, bez pomoćnog navlačenja u intonaciju. Pa... to je bilo kao šećer. Sve ostalo predivno.
Bravo. Hvala. Bravo za mentora, koji je, hvala, nadam se, to hteo da uradi. Naravno, tako smo radili. Pa ne bih rekao, ali ne, dobro. Ne, naravno da smo tako radili. Šalim se, bravo, bravo. Što se tiče Zlate, Zlato, je li tvoj tata svira harmoniku? Dobro, jeste. I oj, kako on dobro svira, što se na njega ne ugleda. To je, tako svira masno harmoniku čovjek. Da, da svira harmoniku, devojka da svira harmoniku. Ja sam pao u nesvest. Ne, ne, ja znam što govorim. Ti si samo jednu stvar uradila, izbanalizovala si pevanje takozvanih ukrasa romskog manira, ali na svakom tonu. To ti je loša navika. Kad bi se toga delimično izbacilo, a da ostane gdje treba, ti bi bila ko Bog. Eto, toliko. Hvala. Pozdravi tatu. Da. Ana? Anastasija, perfektna. Hvala. Prva pesma mi se naročito dopala i druga je bila mnogo dobra. Što se Zlate tiče, ja sam čula da si Zlatina, jel, sestričina, ili tako? Bratanica. Bratanica. I ovo je, htjela sam da te podržim, a i da ti, eto, ako me budeš poslušala, kažem jedan savjet za koji mislim da treba da ga iskoristiš. Stremiš bespotrebno nekakvim visinama i dobijaš taj jodl. Pokušaj malo da svedeš svoju interpretaciju i da budeš u nekakvim mirnijim tonovima. Pokušaj. Možda hoću. Bude bolje. Hoću sigurno. Dobro. I Bosanas ti je dao odličan savjet. Ne ide da. Na svaki samoglasnik triler pa da si Bog. Ne može. Ne može. Hvala. George? Ovo su sve komplimenti koje smo dobili večeras. Zasluženo. I ti si u prvoj pesmi od probe do ovog momenta bukvalno sva ta vremena koja sam ti rekao da ispoštuješ uradila. Na probi si malo bila poljuljana. Ovo što ti je Jelena rekla, to je možda i najveći kompliment, znaš iz kog fazona? Što znači da te shvataju kao vrlo ozbiljnog konkurenta za dalji tok takmičenja. Što smo uradili nakon vraćanja. Zahvaljujući Popoviću, Saši, koji je vratio neke kandidate zbog celog ludila i ove situacije oko korone, svi ste, imam vas dve u timu koje ste progledale na drugu loptu i to je nešto što moraš da zadržiš u daljem toku takmičenja, inače ide po nogama i sve snage. Hvala ti. Hvala druga vam. Pesma... Plašio sam se ovih visina, ali kad sam video da si sa osmehom uletela, ja sam se opustio. Stvarno, ja lično ću ovaj trenutak slaviti, kad si ti u pitanju. I ono što nam je bila ideja, kad se pominje izgled, kad je Bosanac rekao prefinjeno i tako dalje. Ja nju doživljavam i to moram nekako da napravim, baš i u likovnom smislu, kad se pojavi na sceni, kao zečicu Rebit. Ako ste gledali film, pa nisu ovi senjaci, ja jesam. Da. Ko je smestio Zeki Rodžeru, to preporučujem publici svima. Jessica. Malih ekrana. Da, da, Jessica Rabbit. Da, da. Jessica Rabbit, ti si taj peščani sat, taj osmeh, to oko, ja to od tebe moram da napravim na kraju. Kad je u pitanju kandidatkinja broj 2, pozdravi Zlatu i ja ću samo reći jednu stvar, neću da je opravdavam, ali ko nije navikao na ova dva zvučnika koja tuku bas i pomerete, ja se nadam da nisam pogrešio, kad se tu izađe iz intonacije, teško se vraća nazad, ali da umeš, umeš. Hvala. Mili. Anastasija, divna. Hvala. Sve je bilo fantastično. Zlato, gledaj, prva pesma ti je dala šansu. Bez obzira što si preterivala sa tim i trilerima i tom energijom, a iz druge pesme smo otišli, jednostavno, pesma Matrica išla vamo, ti nisi uspjela da uđeš u nju i stvarno nemamo čemu da se bunimo. Lepotice, izvoli. Da se zahvalimo Anastasiji. Hvala na mladosti, na energiji, na onome što ste vežbali i što ste uspjeli da pokažete baš tako kako je i naučeno, delovalo je spontano. Svaka ti čast, hvala na tome još jednom. Što se tiče Zlate, sve si čula, mogu samo da te pozdravim, pa ako popraviš neke stvari, slušamo te i gledamo ponovo. To je to. Hvala. Idemo ponovo na kuglice, da vidimo šta će se u nastavku dešavati, ko će biti nov kandidat, a ko nama dobro stari poznati.